Uje, bo te vidio, ove. Ne, ne, bre, čoveče, mislim na nju. Vidi kakva je mala, je odlična za karanje. A firci su sa onim prodavcem benzina. Je li sreće, ali može za mene neki letnji popust? Zaveži majmune, oši. Što si rekla? Što si rekla? Opa, vidi njeg. Sreća tvoja što nemam utoku. Ovako ću samo da te isprebijem. Dođi vamo. Dođi ti. Jebao sam ti mamicu ja u pičku, znaš? Jebat ću ti, si ti normalan. Dođi da nas neka budala prijavi. Mislim o tom glavom.